Znači, ovako izgleda original Timberland. Sve je to vrlo slično kod kopija koje se prodaju u Srbiji, ali u sloju kože se nalazi, znači to su dva sloja kože, između je guma. Zelenkasta guma, mada je ovde malo prljava pa se ne vidi. Znači svuda je sloj gume, dva sloja kože, između je guma. I to je zalepljeno. Vidite. Znači, sve što drugčije izgleda je falsifikat. Ovo su original Timberland cipele, donesene iz Amerike, plaćene su $80, imaju doživotnu garanciju. Znači, ako propuste vodu, ako pukne šav, pošaljete u fabriku i dobijete nazad nove. Kod nas se falsifikovane Timberland cipele prodaju za 200 €, što je čista pljačka i bezobrazluk. Najbolji zimski cipele. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće da nije bilo našeg generalnog sponzora Nutelle, Coca-Cola, Čoko Smokija i Sava hleba.